Imali smo sreće da prva praktična akcija, fenomenalna, završi golom i to je dosta usmerilo utakmicu na našu stranu. Igrači su moji dobili još više samopouzdanja, sprovodili na terenu ono što želimo, imali smo puno dobrih akcija, šansi, iako, i mislim, šansi više nekih, da kažem, situacija koje nismo uspeli da pretvorimo u možda ozbiljniju šansu, ali sam bio jako zadovoljan. Drugo poluvreme očekivano, mislim, celu utakmicu Radnički je bio kompaktan, agresivan, nismo uspevali mi da pronalazimo te prostore koji su se možda i koje smo želeli na nekim drugim utakmicama. Jok se malo i promenio i način kako su se branili sa Zorićem na, koji izlazio više na bok, sa Vidosavljevićem koji je lepio naša tri igrača, sa Čolovićem, tako da to su sve bile neke igrače koje su neke stvari koje su naši igrači uspeli da prepoznaju dobro i to prvo poluvreme je tako završeno. U drugom očekivano, Radnički je probao još agresivnije da nas pritisne, imali su šansu posle naše greške koja je mogla da okrene sigurnu utakmicu, iako je pokazalo se nama baš protiv Spartaka da ovaj, iako smo bili dominantniji nego danas, da smo odigrali nerešeno. Tako da se to u fudbalu dešava. Hteo bih samo da čestitam još jednom stvarno igračima mojim na izvanrednoj igri, na tome što mi smo uspeli da do sada uzmemo 49 bodova. Prošle sezone TSC je imao posle 37 kola 48 bodova. I to je sigurno veliki korak napred. Pokušat ćemo da još više napredujemo što se tiče igre, što se tiče bodova, vidjet ćemo da li će to biti dovoljno da se ravnopravno borimo sa svim ekipama koje su u vrhu tabele.